Vi podržavate taj seks, ja isto to poštem. Očigledno da podržavate seks vaše čerke. Ne volim kurvinska i foliranska ponašanja. Vaše čerke podržavate seks, ali moj otac i mama ne ponašaju. Ma bolje da se smejem i da sam tolerant, nego da se jebem da me gleda mama i tata po reality. Pa da mi zatrudnim, pa da mi čiste dete. Pa tvoj muž je rekao. Ne daj Bože. Pa da ti čiste dete, počistili ti dete, kako nisu? Počistili ti Pa dete. ona voli seks da je čerka ima reality, a moj otac i mama ne vole. Moj seks neće gledati. A Miljana što se seksala u vašem krevetu, ispod vaše slike, pa trudno, pa se očistila. To je katastrofa, Miljana. Pa i ti si se očistila. Nikad u svom životu. Ja sam tvoje dete izgubila. Nemojte da mešate to. Ja sam se porodila prirodnim putem. Moje dete je imalo 6 meseci i umrlo je drugi dan. Dobro, šta je pričao tvoj muž? Nemojte da mešate. Ja se nikad u životu, da mi ciga najveći napravi dete, ja ne bi očistila dete. Sram vas bilo što udarate nisku. To je tvoj problem. Nikad se očistila ne bi u svom životu. Nikada. Da mi sad neko na ulici napravi dete. Pa bolje nego sa idiotima da čuvaš dete. Sram vas bilo, bre, ološ i pičku materinu. Što da pričaš ti, čistila se ovo ono. Marš. Pa vidiš da je luda. Luda.